Svima je poznato da su reklame najbolji način za plasiranje proizvoda potrošačima, obzirom da su one važno sredstvo kako bi na najlakši način upoznali proizvod, nekolicina ljudi ima najčešće pritužbe na njih. Povodom toga upitali smo građane Šida da li oni veruju reklamama i šta im najviše smeta kod njih. Prosto niko nikad ne govori ispravno. Samo obećavaju, niko ništa ne daje. Pa da li verujete reklamama? Pa baš ne verujem. Znate zašto? Zato što oni preškrabaju cenu, pa napišu malo veću, pa posle dole napišu istu cenu, kao što je bila. Reklamni televiziju posta. Kod mene to sve nije normalno, šta ja znam. Reklamama delimično verujem, sve proverim, a smeta mi kod njih ako su neprimerene, neprijatne, ako nisu dobro osmišljene, ali ako imaju dobar smisao, ako su lepo napravljene, onda ih baš volim. Recimo, pamtim Comtrade Tech reklamu sa onom loptom za savremena. A da li vam one pomažu prilikom odabira proizvoda? Pa, podsete me na nešto što mi je potrebno ako sam zaboravila, ne naročito. Previše reklama na našoj televiziji i dosta neistine. Neke se ponavljaju više puta, 10 ili 15 puta u toku mjesec dana i zato postaju bezvredne. Da vam kažem, sve ono što se kaže u reklami je skoro 90% neistinito. To je moje mišljenje i meni, da vam kažem, to dođe kao pauza u nekim emisijama, kao pauza za čašu vode ili možda neko pivce. Pa da vam iskreno kažem, meni ne smeta ništa, samo ima reklama koje nisu za decu. Jedino to. A da li vam reklame pomažu pri odabiru proizvoda? Da, da. Ako su provereni proizvodi, odgovara. Zaključak na ovu temu kod nas je da većina građana ipak ne veruju reklamama i da ih one ne mogu prevariti. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.